Pokušat ćemo danas da vam predstavimo školu bezbrižnog roditeljstva doktora Zorana. Doktor Zoran Vujinović, moj gost u nedeljnom popodnevu. Doktore, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Dobrodošli u Šabac. I da čujemo kako ste osmislili ovu školu bezbrižnog roditeljstva i kome je ona namenjena. Pa, škola bezbrižnog roditeljstva je u stvari koncept koji je nastao praktično iz prakse, odnosno iz potreba moje svakodnevne prakse, ne samo moje, nego pretpostavljam da govorimo u ime svih pedijatara u našoj zemlji. Kroz naš svakodnevni rad mi se bavimo i tim preventivnim poslom, pre svega mislim na pedijatre koji rade u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, ali uvek smo na neki način uskraćeni što se tiče vremena koje bi trebalo, bar po mom skromnom mišljenju, da posvetimo pacijentima u smislu davanja saveta. Logično je da smo fokusirani na rešavanje aktuelnih, akutnih i hroničnih problema. Kažem, opet, predviđeno je da se bavimo i tim preventivnim radom u sklopu savetovališta. Mi to radimo, ali opet kažem, iz ličnog iskustva shvatio sam da je roditeljima potrebno još malo vremena posvetiti na neke teme koje njih jako interesuju. Pa, shodno tome je zapravo i škola koncipirana tako da traje 10 nedelja, znači 2,5 meseca, i u tom periodu će se održavati predavanja na te teme koje su njima jako interesantne. Znači, u rad škole kao predavači su uključeni pedijatri, psiholozi, logopedi, specijalisti fizikalne medicine, pedagozi, znači praktično stručnjaci svih onih specijalnosti koji se bave rastom, razvojem i odgojem dece. Koliko je potrebno da imamo danas pravu informaciju, kvalitetnu informaciju, dobar savet kako bi bili dobri roditelji, odnosno kako bi sebe pripremili za tu najlepšu ulogu, ulogu roditelja? Da, kao što ste rekli, definitivno najlepša, ali i najodgovornija funkcija je koju čovjek može tokom života da ima, uloga roditelja. Svaka nova informacija koja je koncipirana, odnosno koja je bazirana na rezultatima najnovijih naučnih istraživanja je svakako dobro došla. U današnje vreme kada ste vi u situaciji da smo sa svih strana praktično bombardovani različitim informacijama, od kojih jedan veliki broj potiče iz nekih izvora koji nisu baš, za koje nismo sigurni da su koncipirani na nekim stručnim osnovama i naučnim, svakako da je lepo da se kroz jedan ovakav vid aktivnosti rada sa roditeljima oni informišu o zaista najnovim stvarima, odnosno najnovim preporukama za odgoj svoje dece i naravno za očuvanje njihovog zdravlja. Koliko se ta uloga roditelja dešava po automatizmu, kada iz nekog bezbrižnog sveta postanemo odgovorni i brižni roditelji, i koliko knjige koje su dostupne danas svima, ali i internet, utiču na to da možda odemo u nekom pogrešnom smeru jer smo pročitali, a nismo recimo iskoristili mogućnost da se konsultujemo sa stručnjacima? Naravno, kao što znate, svaka informacija, ako je nekompletna i ako dođe do ljudi koji nisu u stanju iz različitih razloga da je pojme na pravi način, može da bude zapravo kontraproduktivna. Tako da kroz jedan ovakav rad u formi škola roditeljstva, zapravo vi sa proverenim stručnjacima ste u mogućnosti da date proverene informacije na te teme koje su neophodne da bi neko postao dobar roditelj. Nekoliko predavanja, odnosno savjetovanja je već iza vas i vaših kolega. Da li oni koji sada gledaju ovu emisiju mogu da se priključe ovim školama? Apsolutno. Znači, ono što nisam rekao, to je da je zapravo koncept škole takav da, pošto se odvija u ciklusima po 10 nedelja, kao što sam rekao, već u sledećem aprilskom ciklusu postoje interesovanja
i za druge gradove. Mi smo sad u prvom ciklusu aktivni na 5 lokacija, ponedeljkom se održavaju predavanje u Loznici, utorkom u Subotici, sredom u Beogradu, četvrtkom u Čačku, a petkom u Šapcu. Već za sledeći ciklus proširit ćemo broj tih lokacija gde ćemo držati predavanja i uključit će se UB i Gornji Milanovac, definitivno, a ja očekujem uskoro da će biti i novih mesta. Znači, pohađanje škole je apsolutno besplatno, svi su dobrodošli. Osim klasičnih predavanja, slušalci će biti u prilici da postavljaju pitanja i naravno kroz interakciju sa predavačima da dobiju informacije o nekim stvarima koje možda nisu ušle u program predavanja. Tako da škola je otvorena, svi su dobrodošli, nema potrebe niko da se posebno prijavljuje, može da se uključi od petog predavanja, nema tu nikakvih ograničenja. Iz tog nekog dosadašnjeg iskustva, govorimo i o Šapcu ili o drugim gradovima, roditelji su i muškarci i žene. Da li su žene češće slušalci i posetioci ovih škola nego muškarci? Jeste, to je činjenica, ali prijatno sam iznenađen da su i muškarci prilično zastupljeni u auditorijumu, tako da mislim da kako bude vreme odmicalo i škola bude radila i proširivala broj lokacija na kojima će funkcionisati, da će se održavati predavanja, da će se i taj odnos otprilike možda izjednačiti u perspektivi. Svakog drugog petka ste u Šapcu? U Šapcu svakog drugog petka. Svakog drugog petka. Od 17.30 do 19.30, to je neki termin. I na svim, u svim gradovima gde smo u ovom prvom ciklusu aktivni, termini predavanja su od 17.30. Kakva su najčešće pitanja sa kojima se suočavate? Je li imate odgovor na svako pitanje ljudi koji dolaze na te školice? U principu da. Znači, mi koji smo uključeni u rad škole kao predavači, smo ljudi sa dugogodišnjim, višedecenijskim iskustvom, ja imam običaj da kažem, zaista jeste tako. I u principu već i znamo koja vrsta pitanja bi mogla da stigne od slušalaca na koju temu. Tako da, apsolutno, to je materija sa kojom smo mi stalno u kontaktu i tu za nas nema nikakvih tajni ni novosti. I ostali smo s našim gledalcima dužni informaciju, rekli smo vreme, gde se održava i da li je potrebna neka posebna najava ili neka kontakt forma, kako... Nije potrebna nikakva posebna najava, dobro došli su svi slušalci. Iskreno da vam kažem, moja sekretarka koja je ovde aktivna u Šapcu će putem zapravo našeg sajta koji nosi ime škole, mi inače upućujemo slušalce da se zapravo i potencijalni auditorijum da se informiše o predavanjima preko našeg sajta, jer u situacijama da ne znam, zbog vremenskih uslova ili bolesti nekog predavača. Dakle, putem sajta mogu dobiti sve informacije. Apsolutno, dobijaju sve informacije. Adresa sajta je? Adresa sajta je škola bezbrižnog roditeljstva doktora Zorana. Sve smo lepo rekli. Nadam se da će nakon ovog gostovanja biti još više zainteresovanih i da ne bude to samo ova školica sada da se realizuje. Naravno. Dobrodošli ste uvek u naš grad, dobrodošli ste u Šabac. Hvala što ste bili gost Nedeljnog popodneva. Hvala vam što ste me pozvali.